Alo? Joška, treba da objaviš jednu vest. Evo, odmah dolazim. Okej. Ajde. Ovaj vedri Banaćanin kaže da je jedini dobošar u okolini. Samo ja sam momentalno. Sad, da li ima tamo dole negde, ne znam, pojma nema. I dok će biti ovako? Tu sam dok budem star. Toliko dugo objavljuje novosti u selu da je morao da zameni doboša. Imao sam neki što nije valjao, već to bušeno bilo, pa smo to krpili, pa svašta smo radili dok nisam Efiki rekao da nam donese jedan, da imamo tu selu. Meštani vole da čuju da dobuje. Imamo dobošara koji nam omogućava da brzo saznamo sve informacije i tačno, brzo i tačno. Kad Joška lupa, onda nema tu da neko ne čuje, jer on toliko jak da zvuči u selo. A Joška voli da ga čuju, da zaradi bakšiš i tako zadovoljan ode kući.